još bolje. Kada je pacijent oživeo, njegov skelet je nestao. A o doktoru se više ništa nije čulo. U svakom slučaju, to je kako sam izgubio svoju lekarsku licencu. Arhimede, ne! Prljevo je unutra. Fuj. Ptice. Sada, većina srca ne bi izdržala ovaj napon, ali prilično sam siguran da tvoje srce... Šta je tu bilo? Zvuk napretka, prijatelju. Savršeno. Ubi me. Kasnije. Gde sam stao? Aha, da. Tu je. Hajde. Hajde. O, to izgleda dobro. Veoma lepo. Da li treba da budem budan za ovo? Pa ne, ali dok si budan, da li možeš da držiš otvoren grudni koš? Ne mogu da... O, ne budi beba, rebra ponovo rastu. Ne rastu. Šta ćemo sad? Sada? Hajde da se bavimo medicinom. Doktore, je siguran da će ovo da radi? Nemam pojma!